snime ga bliže. Ne znam kako... Evo, malo piše. Vido radi. Ne znam, samo radi sad, čekaj da počnemo. Hoće da ide na YouTube. Moj narod! O, narode moj! Moj narod na ovom svetu odreka. Časnu veru, jezik i pismo svoje ima. Zemlju natopljenu krvlju u borbama slavnim, to pokazujući junačku hrabrost svima. Moj narod zna za ponos i diku, i kad mu đavolje loše pođe, sve teške muke što se na njega sruče, uvek uspeva da do slobode dođe. Moj narod ne plaši se nikoga na svetu, i kad mu zemlju na silu otimaju, uz veliko strpljenje i Božiju pomoć, sve osvojeno ponovo će da imaju. Moj narod i Srbija, ta zemlja mala, i sve srpske zemlje gde Srbi žive, tu se svetla budućnost obećava, pa svom narodu ima da se dire. Bravo! Samo u pozadini je Albanija. Pa vidi ja. Doma na granici s Albanijom ima šov. Naš narod, sve naše srpske zemlje. Dobre, to su naši Srbi. Nemoj molite veliku srpsku neku. Hegemone uopsiće na sve. Ali su ih na silu. Pre